Dobar dan, poštovani gledalci. Još jedno podsećanje na 24. mart 1999. godine. Danas se navršava 18 godina od početka NATO agresije na našu zemlju. 24. marta desilo se nešto strašno što je trajalo 78 dana. Između 2,5 i 3,5 hiljade ljudi stradalo je u NATO agresiji. 60.000 ljudi ranjeno, materijalna šteta meri se milijardama dolara. Danas ćemo se prisetiti tog dana. Prvi sat našeg programa jesmo posvetili sećanju, a za sve one koji su se nešto kasnije uključili u naš program, da kažemo, pored uobičajenog polaganja venaca, nadamo se i prvog školskog časa i razgovora i tribina i ma kakvog načina sa krajnjim ciljem da se ne zaboravi to vreme pakla, nadam se da ćemo dati mali doprinos da i se setimo, ali i da izvučemo neke poruke iz tih vremena. Napad je započeo 24. marta, trajao je 11 nedelja, prema procenama različitih izvora, dakle, najmanje 2,5 hiljade ljudi stradalo u tim bombardovanju. O šteti da ne govorimo. Juče je održan u klubu vojske jedan istorijski čas, upravo po tim nazivom da se ne zaboravi, između ostalo govorio i komandant Prištinskog korpusa, tadašnji general u penziji Vladimir Lazarević. Predlažem, pre nego što predstavim gostu studiju, da vidimo tu priču i da se još jednom podsjetimo, mada čisto sumnjam da iko od nas, naročito na jugu Srbije, naročito u Nišu, i može da zaboravite tu paklenu godinu u znaku takozvanog milosrdnog anđela. Minut ćutanja za sve žrtve napada NATO alijansi himna Srbije. Tako je u Domu vojske počelo obeležavanje 18 godina od kada je prva NATO bomba pala na tlo tadašnje Jugoslavije. Najveće svetske sile ustremile su se na malu državu iz čak 12 zemalja sveta, kaže nekadašnji komandant 3. korpusa vojske Srbije, danas penzioner general Vladimir Lazarević. Protiv nas su vođene sve vrste ratova, kaže general. Propagandno-psihološki, ekonomski, specijalni rat, kako zovu sami Amerikanci, modern rat, svim raspoloživim konvencionalnim naoružanjem, neokortički rat protiv psihe boraca i čitavog naroda, nuklearni i hemijski rat niskog intenziteta. Planirali su NATO generali da se rat završi i Srbija kapitulira za 5 do 7 dana. Izjalovili su im se planovi, kaže Lazarević, zbog hrabrosti srpskog vojnika, ali i dovitljivosti komande. 15. dan rata, 7. april, NATO je izveo 208 avion napada na jedinice Prištinskog korpusa. Pogodio je više puta 28 lažnih ciljeva, nijedan tenk, nijedan pravi cilj, nisu pogođeni, nijedan borac ranjen. Rat 1999. ne sme da se zaboravi, tvrdi Lazarević. Naša istina o drugom kosovskom boju ostaće za navek, za legendu i nezaborav, u slavu predaka i čast potomaka, kako govoraše Njegoš, čovjek se rodi da jednom umre, a čast i obraz ostaju do vijeka. Akcija NATO-a, koju su vlade Jugoslavije, ali i brojni pravni stručnjaci nazvali agresijom, usledila je posle neuspešnih pregovora o rešenju krize na Kosovu, u Rambujeu i Parizu, februara i marta 1999. godine. Rat je trajao 78 dana, a po nekim procenama u Srbiji je poginulo između 2,5 i 3,5 hiljade ljudi, od toga 88 dece. Da. Neposredni svedoci tih događaja, nisam siguran za ove mlade ljude u studiju, za Đorđe Petrovića, studenta prorektora, inače studenta pravnog fakulteta, i za Vladimira Filipovića, studenta istorije i zamenika predsednika studentskog parlamenta. Da li se sećaju te ratne 99. godine? Najpre, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Dobar dan, bolje vas. Vladimir, Đorđe, sećate se bombardovanja, sećate se tog rata? Evo, mogu ja da kažem, ja sećam nešto nekih onako sitnih detalja i obrisa kao kroz maglu. Međutim, mi smo tada bili mali, mi smo i jedan i drugi 93. godine rođeni, tako da sa nepunih 6 godina nismo mi ni mogli da upamtimo. Dobro, ali svakako da, naročito student istorije, Vladimir i tekako proučava i istražuje i radi i svakako daće doprinos da se ne zaboravi sve ovo.
Apsolutno, kao i ceo departman za istoriju i sve moje kolege, moramo biti prvenstveno mi svesni tih događaja, mi očevici, bez obzira, bili smo mali, reče Đole, ali smo i mi nekako osjećali koliko je to velika pošast i koliko će zla doneti Srbiji, i tako je i bilo. Evo, ovaj prilog dobro objasnio i podsjetio na sve to što se desilo. Najstrašnije, po mom mišljenju, čini mi se, Žiko, ispravite me, 7. maj. 7. maj, 12. maj, kasetne bombe, tako. I ovaj, taj dan, recimo, bi mogao da se više obeležava u ovom gradu, da se više skreće pažnja, jer kako Bora Čorba kaže, decu vam neću oprostiti, upravo je između mnogih koji su stradali, tu bila jedna trudnica, kako znamo, 26. gradske pijace u tom reonu je stradala i nikad više da za neko stradanje podižemo dva spomenika. Nikad više. A to se desilo, nažalost, upravo u tom delu, kod glavne tvrđanske kapije. Ovog prepodneva, dragi moji studenti, govorit ćemo u susret i u sklopu obeležavanja dana studenata o mnogim stvarima, o studentskom standardu, ali i studentskoj problematici. Održan je jedan zanimljiv okrugli sto na kojem se govorilo, ali pre nego što krenemo i o kriterijumima tokom ocenjivanja, što je studentima jako važno, da čujemo samo danu studenata. Pa evo, dan studenata smo obeležavali u sredu 22. marta. Dakle, već tradicionalno on se na taj dan obeležava svake godine od početka 70. godina prethodnog veka, kao sećanje na dan kada je u Nišu, znači u današnjem hotelu New City, održana prva antifašistička konferencija u režiji studenata i pre svega omladinaca, tada drugih univerzitetskih centara u Srbiji i Evropi, s obzirom da Niški univerzitet tada nije postojao. Dakle, skupila se toga dana mlada entuzijastična skupina određenih studenata koji su održali tu prvu antifašističku konferenciju na koji je kao glavni gost bio Ivo Lola Ribar, tada jedan od studentskih uglednika i predstavnika Beogradskog univerziteta, koji je inače neposredno pre toga prisustvovao briselskoj konferenciji na kojoj su studenti osudili jednostavno te neke fašističke naboje i emocije koje su već... Napredne studentare je bile u to vreme, Đole. Činjenica. I posle toga? Posle toga oni su se to mirno rastali i, kažem vam, krajem 70. godina, odnosno početku 70. godina prethodnog veka počeo obeležavanje tog dana. Mi smo, eto, kao studentski parlament univerziteta i ove godine preduzeli određene korake da ne zaboravimo taj dan, taj događaj, tako da smo, eto, tim prvim okruglim stolom koji je bio 15. marta, a kasnije i nekim različitim aktivnostima, u sinoć smo imali predstavu u saradnji sa akademskim pozorištem SKC-a i naravno u saradnji sa SKC-om. Imali smo 22. i tu centralnu akademiju na kojoj je bio prisutan ministar omladine i sporta gospodin Vanja Udovičić i gradonačelnik Niša gospodin Darko Bulatović. Imaćemo u subotu naravno i tradicionalni sportski dan. E kako ste zamislili taj tradicionalni sportski dan? Da najavimo budući da je to sutra. Taj sportski dan, univerzitetski sportski dan organizuje studentski parlament univerziteta kao saradnik Univerzitetskog sportskog saveza, odnosno pomoćnik, i tada bi trebalo se između 300 ili 400 studenta okušaju u tim nekim različitim sportskim disciplinama. Ja pozivam ovom prilikom sve gledalce i mlade ljude, dakle i studente, da dođu, jer jednostavno taj dan je za nas, akademsku javnost, jako bitan, jer odiše onako nekom posebnom zabavom, druženjima, naravno na kraju krajeva i tim nekim sportskim takmičenjima gde svi čekamo i borimo se i bodrimo naše ekipe, nadajući se tom prvom mestu. To je lepo, a Niški univerzitet je itekako poznat po izuzetnim sportskim rezultatima, naročito u odbojci, jel tako? I to je kontinuitet, to traje godinama, ali i na drugim sportskim poligonima uopšte nismo loši, a da ne govorimo o važnosti fizičke kulture za razvoj budućih mladih generacija koje će da nose teret, jel da, ove države, nadamo se. E sad, okrugli stoji studentska problematika. Šta je ono, Vladimire, što najviše pogađa studente danas? Da li visoka cena udžbenika, cena ispita, hrana u studentskoj menzi ili pak kriterijumi tokom ocenjivanja? Evo, dozvolit ćete mi možda i da se na samom početku ovako našalim, da citiram jednog profesora, kog neću da imenujem. On bi ovako rekao, sve je u redu, samo studenti neće da uče.
Što naravno nije tako, imamo mnogo problema i to smo upravo na ovom okruglom stolu i zaključili. Okrugli sto se održao, kao što je Đole rekao, 15. marta i nosio je naziv Uslovi studiranja na Univerzitetu u Nišu i problemi studenata. Imali smo dva panela, jedan je bio radni, u tom panelu je 10 od 13 fakulteta Univerziteta u Nišu poslalo svoje predstavnike, pripremilo prezentacije, predstavilo svoje fakultete, od nekih osnovnih podataka kako izgleda sistem studiranja na tim fakultetima, koliko ima studenata i slično, preko cena školarina i ovih drugih usluga koje pružaju fakulteti, a koje studenti plaćaju. Zatim smo se bavili praksama, studentskim razmenama, to je mobilnošću studenata. Govorilo se upravo i o nejednakim kriterijima ocenjivanja, to jest odnosom profesora i asistenata prema svojim profesionalnim obavezama. Tako da smo, eto, kao neka opšta mesta koje su svi naveli, koje su se kod svih poklopila, naveli te nejednake kriterijume ocenjivanja, to jest da različiti studenti za isto znanje dobijaju različite ocene. Ajde sad ću da pitam, a kako je to moguće? Moguće je prvenstveno kod usmenog ispitivanja. Kod usmenog ispitivanja, i eto, mi smo imali na kraju okruglog stola i diskusiju gde smo upravo postavili to pitanje, kako je to moguće, a opšte je poznato da se to dešava na svim fakultetima i da to nije nešto novo, da to... I ako želiš da zbuniš studenta, ti možeš, ako želiš blagonaklono da gledaš, ti možeš. Da, samo... Jel' tako, da mu postavljaš laka pitanja bez mnogo potpitanja, da ga jednostavno smeteš, jel' tako, tokom polaganja ispita, pretpostavljam da to nije cilj profesora, ali jednostavno na kraju tako ispadne. Ono, par potpitanja, profesor nadi da i student izvuče više, on se smete i ono što zna zaboravi. Je li ima toga? Naravno, ali reč je o pojedincima. A pojedincima? Nikako ne smemo, da, to smo i zaključili, da ne smemo da generalizujemo, jer uvek ti pojedinci i negativni primjeri kvare opštu generalnu sliku. Kao i obično u životu, Vladimir. Da, apsolutno, da. Osim, eto, tog problema, naveli smo nedostatak. Još malo samo... Postoji neki način, postoji dijalog da se taj problem prevaziđe. Ste razgovarali već na tu temu, da kažemo, ajde, bilo je tako kako je bilo, imamo te i te primere, imamo te pojedince, ajmo da ona stvar bude potpuno čista i u budući da se tako nešto ne ponavlja. Jer studentu svakako nije isto dobio devetku ili sedmicu. Evo će Đorđe nešto da kaže. Evo, ja ću da po tom pitanju kažem jednu stvar. S obzirom na to da studentski predstavnici našeg univerziteta delegiraju članovi u SKONUS kao vrhovno studentsko telo u ovoj našoj zemlji, mi smo pre nekoliko dana, pre desetak dana, bili na razgovoru u ministarstvu sa pomoćnicom ministra za visoko obrazovanje i od nje smo dobili uveravanje da će se reforma visokog obrazovanja u buduće ticati i tog dela koji smo sad pomenuli, kako bi se... odnosno tog ocenjivanja, kako bi se ujednačilo ocenjivanje, odnosno dobijanje ocena na različitim univerzitetima i na različitim fakultetima u državi, jer jednostavno ta neujednačena praksa stvara različite probleme. Uslovi, recimo, za stipendiranje, odnosno za dobijanje stipendije ili uslovi za konkurisanje, odnosno da bi neko bio primljen u studentski dom, su isti za sve, a neko student na jednom fakultetu može sa 94 onih čuvenih ESP bodova da dobije ocenu 9, dok na drugom fakultetu student može sa 91 osvojen bod, sa 91 osvojenim bodom da dobije 10. Tako da, eto, tu već dolazi do mimoilaženje te prakse, koja može u realnom svetu da stvori velike probleme. Čuli smo još da je postavljeno i pitanje privatnih, pojedinih privatnih i državnih fakulteta i na kraju diploma koje onako budu na neki način identične, ali sa vrlo različitim nivom znanja. Kako vi gledate na te stvari? Kažu, nije isto državni i nije isto par pojedinih, odnosno kako i sad sve češće zovu večernjih fakulteta, kao nekadašnje večernje škole. Kako je vaše mišljenje na tu temu? Svaka čast izuzeci, mi imamo vrlo renomirane privatne fakultete, ali boga mi i dobar broj onih gde se završava fakultet ne znam kako i dobijaju diplome koje ne znam koliko opravdavaju. Da, sticanje takvih takozvanih lakih diploma
večernjih, kako rekao ste, je veliki problem i naši dekanati i rektorat, verujem da imaju problem sa tim, jer i studenti naravno imaju problem sa tim, jer i tržište rada i tržište studenata postoji i verujem da je svima krivo da studenti zbog lakšeg puta na nekom privatnom fakultetu upišu upravo taj privatni, da bi ga lakše završili, lakše stekli diplomu, a ne izaberu neki državni gde bi stekli bolje, sadržajnije, efikasnije znanje i kasnije primjenjivije u samom ratu. To je, ja mislim, problem celog društva i to bi trebalo da se to drugačije rešava. Ima tu mnogo ideja i klasifikacije diploma. I bilo je raznoraznih primjera kako bi se to rešilo. Za sada tu, eto, nema... Opredeljenje države da budu ravnopravni, da, tako. Da, s druge da. Strane, ta pojava je naročito izražena kod službenika koji već rade u nekim državnim institucijama i kako do veće plati bolji statusa, tako što će posle 15-20 godina radnog staža da upišu večernji fakultet, da ga završe i samim tim sa tom diplomom ostvare veću platu i bolje pozicije za neku penziju. Ja mislim da u tom delu postoje zloupotrebe, da tako kažem. Da, ali to je nešto, eto, što smo... Neka rak rana. Da, to je nešto i u našu zemlju došlo ovim takozvanim bolonskim procesom i to predstavlja jedno od evropskih standarda. Da. Dakle, mora ali da postoji... smo ispunili sve uslove, to je pitanje, očito da nismo, da bismo došli u tu fazu. Svaka čast pojedinim fakultetima gde svršeni studenti odmah kreću na posao, naravno, reći je o fakultetima sa tim IT tehnologijima. Još jedna stvar, a to je, pomenuli smo tu Bolonju, kako je vi zovete, implementacija znanja, odnosno sticanje stručnog znanja, odnosno stručna praksa. Pričao sam malo pro hodniku, juče bio oduševljen kada sam vidio kako se to radi na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, 90 hektara imanja, rasadnik, ono prvorazredni, sa mnogim sortama koje su upravo iz tog Poljoprivrednog instituta nastale, i onda mi je čuveni profesor dr. Zoran Kiserović rekao, a vidiš, ovaj red su rezali studenti prve godine i to ne valja, ovo četvrte, ovo je profesorski red. Ja kažem, pa profesor, oni su upropastili tebi, pa kako da nauče drugačije? Pa sam onda video studente, pa mi je rekao, polažu se ispiti upravo ovde, kada se radi o voćarstvu, i video sam jednu vrlo ozbiljnu, zapravo to je institut, vrlo ozbiljnu instituciju. Pa onda 10 km dalje u Sremskim Karlovicima, 15 hektara vinograda sa oglednim parcelama, sa najvećom bankom vinove loze, sa studentima koji vole to da rade i koji drže makaze u ruke, koji na jednom mestu stiču znanje i predavanje pod vedrim nebom. Jer kažem, ovi ljudi imaju budućnost i sutradan kad taj student završi poljoprivredu, on će već moći da radi taj posao, jer ga je radio na tom imanju. Baš tako. Kakva je situacija sa drugim fakultetima? Mi nemamo ovde u Nišu poljoprivredni, ali verujem da će možda jednog dana uz tu ekonomiju da ga bude, ali bez ekonomije nisam siguran da će biti dobro. Da. Upravo smo i o tome govorili na ovom okruglom stolu i eto, nekako smo shvatili da prakse na našim fakultetima ima jako malo. Da je tu, eto, na našem univerzitetu medicinski fakultet taj koji se ističe, ali su njihove studije tako koncipirane, šta bi bilo da jedan lekar nema dovoljno prakse u svom obrazovanju, naravno to tako treba da bude i dobro je što medicinski fakultet prednjači, ali bi trebalo i na svim ostalim fakultetima, zašto se i studenti pojedinačno bore, evo Đole može da da svoj primer sa pravnom fakulteta gde su studenti u saradnji sa upravom doneli inicijativu da im se praksa omogući u sudovima, je li tako bilo? To je prava stvar. Mi čak imamo i implementirano u nastavni plan, dakle u studijski program, dve obvezne prakse, jedna u drugoj, jedna u trećoj godini. A pored toga, naravno i mi studentski predstavnici, ne samo na pravnom fakultetu, nego i na univerzitetu, pokušavamo da studentima približimo ta neka praktična iskustva kroz organizovanje različitih aktivnosti na kojima bi oni mogli da steknu ta preko potrebna znanja. Organizovali ste besplatnu pravnu pomoć, pa je bilo nekih primedbi, da li možete to da radite ili ne? Dobro, ta klinika je počela ponovo da radi i mislim da već se naziru neki dobri rezultati. A to je iskustvo, je li tako? Veliko iskustvo. Pre svega za studenta, da. Pomognete njemu, ukažete mu na pravni put za rešavanje tog problema, a vi vežbate. Vladimire, nastavite. Uključit ćemo i gledalce, ako nemate ništa protiv. Ukoliko neko želi da se uključi na program i da prokomentariše i onako iznese svoje neko razmišljenje, samo izvolite, 415-0703. Da.
Imali smo i na univerzitetu jedan projekat koji će, nadam se, da se nastavi, to je Unipraksa. I upravo iz tog nedostatka praktičnog rada, učenja na fakultetima, Unipraksa je bila jedan odličan projekat, ali smo imali mali, eto, hoću, kako da kažem, gaf. Radi se, naravno, u saradnju sa Kancelarijom za mlade. Prve godine je za filozofski fakultet bilo oko 25 mesta, čini mi se, za 25 studenata. Radi se, naravno, o nekim državnim institucijama, o možda i privatnim firmama, ali uglavnom praksa traje nekih mjesec dana i jako je značajna. Letnja praksa je najčešće bila u pitanju. Prošle godine izbori su bili aktuelni, a shvatili smo u jednom trenutku da se u institucijama pojavila opšta nezainteresovanost kod direktora institucija, javnih preduzeća i tako dalje, da jednostavno nisu se ni odazivali na poziv za ostvarenje te prakse i davanje radnih mesta za studente, zbog toga što su eto izbori bili u toku, što je se sve svelo na to ko će da dobije izbore i ko će da zapravo ostane na tim svojim mjestima i dalje, u zavisnosti od toga, naravno, ko bude pobedio na izborima. Što je to mene jako pogodilo i jako razočaralo. Šta, Srbije treba da stane zbog izbora? Da, Srbije treba da stane i jedna generacija mladih ljudi nema tu eto dodatnu mogućnost za praksu, a to je jedan odličan projekat. Eto, nadam se da ćemo ove godine to da menjamo, da će sve moguće institucije, preduzeća da se odazovu, da što više tih mogućnosti i mjesta za praksu daju studentima, a da će se naravno i na fakultetima u sklopu ovih programa za učenje što više prakse uvesti. Koliko koristimo te međunarodne fondove? Juče sam čuo da je sa ovog fakulteta o kojem sam pričao dva projekta prošla, prekogranične saradnje, a to znači investicije, to znači nova oprema, to znači, jel da, nova iskustva. Da li konkurišemo kao studentski parlament, kao studentska organizacija, kao univerzitet u tim projektima? Da li dobijemo neke pare? Da li razmenjujemo neka znanja? Univerzitet jeste učnik, ali i fakultet i različitih evropskih projekata i to su, moram da kažem, jako pozitivne stvari za studente. Međutim, dobro je, to je tako. Ja sam imao prilike da to u prethodnih godinu dana boravim više puta u nekim zemljama u regionu, između ostalog u Hrvatskoj, koja je sada punopravni član Evropske unije, i mi smo tamo razmenjivali neka naša studentska iskustva prilikom tih predpristupnih pregovora i korišćenja tih IPA predpristupnih fondova i došli smo do zaključka da su Hrvati, odnosno su naše koleginice i kolege iskoristili 70 do 80% mogućnosti koje su ti fondovi nudili i ti različiti programi, dok je u Srbiji to, nažalost, između 20 i 30%. Dakle, svakako ima ogromno... Mi ne znamo da pišemo projekte, Vladimire, Đorđe, ne znamo da pišemo... Mi znamo, ali izgleda da je kod nas neka apatija, da postoje ta apatičnost u društvu, pre svega i kod mladih ljudi, kod studenta, jednostavno nisu zainteresovani za tako neke stvari. Kako, Vladimire, da pokrenemo studente, kako da iskorenimo, kako da bacimo na kolena tu apatiju? Možemo li? Možemo, naravno, možemo. Postoje tu mnogo stvari koje treba da se menja, ali prvo studenti treba da krenu od sebe. Studentski predstavnici su ti koji će da motivišu studente, da ih pokrenu, im kažu da mogu, da treba više da razgovaraju, da se ujedinjuju, da ukazuju na svoje probleme, da se više interesuju za unapređenje svog položaja i statusa. A kada ste pričali upravo o razmenama, o mobilnosti studenta i u tim evropskim projektima i evropskim fondovima, gost na okruglom stolu je bila i Jelena Čiljak iz Centra za međunarodnu saradnju Univerziteta u Nišu, koja je eto predstavila kako funkcioniše mobilnost studenata na Univerzitetu u Nišu, koji su to fakulteti poput Filozofskog i Elektronskog fakulteta koji najviše koriste mogućnost za, studenti njihovi najviše koriste mogućnost za razmene, a profesori su ti koji sklapaju međunarodne projekte i onda studenti imaju prilike da semestar, dva ili više provedu u inostranstvu i steknu znanje na nekom evropskom univerzitetu, što je za jednog studenta uvek jako značajno i evo naše kolege koji su imali priliku da odu na neku razmenu se vraćaju puni odličnih utisaka. Dok ćemo gledati se, hvala, dobar dan, izvolite. Dobar dan, morala sam da se uključim. Slobodno.
dva mlada ova bića, oduševili su me kakav pristup imaju, koliko su pameti i koliko daleko gledaju. Ali moram da im postavim jedno, dva, tri pitanja. Prvo pitanje, da li misle da svi, sva deca koja dolaze da studiraju, ja privatno fakultetu Žito Zas, znaš što moje mišlje, ja to ne prihvatam, koji dolaze da studiraju državne fakultete, bilo da je to pravni, ekonomski, tehnički, medicinski, filozofski, da li su ta deca dovoljno kvalitetna da mogu da odgovaraju tim studijama koje se traže na fakultetu? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, da li su profesori koji predaju na tim fakultetima isti prema svim studentima? To govorim iz svog ličnog iskustva, jer sam ja imala beogradske profesore kojima nije bilo u Nišu bitno da li je neko Piroćanac, da li je neko iz Leskovca, da li je neko iz Vranja, da li iz Niša. Imali su isti kriterijum za sve studente, da li je moj otac sveštenik ili direktor ili ne znam bilo ko, znači isti kriterijum je bio. To je drugo pitanje. I treće pitanje, da li šta vi mladi pokrećete da zaustavite odliv dece, ali kvalitetne dece, oni što odlaze u Americi da budu vozači i tako dalje, kvalitetne dece, to je moje pitanje, to je moje bolno pitanje, jer ja sam sada baka, moja deca su ovde, neće otići, ali moji unuci, ne znam kako će biti ako se nešto ne promeni. A vi ste tu, dragi momci, dragi omladinci, pametni, potrudite se, imate pamet, imate znanje, stručni ste, zaustavite, na vama je sve. A mi možemo samo da vas slušamo i da vas podržavamo. Hvala Žiku i prijatelju. Hvala lepo. Ajmo da odgovorimo. Evo, mislim da je gospođa upravo svojom posljednjom rečenicom dala odgovor na svoje prvo pitanje. Dakle, gde je rekla da u Srbiji postoji dosta mladih, pametnih, perspektivnih, inteligentnih ljudi, ljudi koji sigurno mogu da budu nosioci različitih promjena u društvu u buduće. Što se tiče onog drugog pitanja koje se vezivalo za profesore, mislim da danas diskriminacije po tom nekom geografskom poreklu apsolutno nema. Dakle, profesor je jednak prema studentu, bilo on iz Niša, bilo iz nekih južnih krajeva, bilo iz severa, tako da mislim da student u tom smislu, odnosno da studenti u tom smislu imaju potpunu sigurnost, dakle da će oni podjednako moći da dobiju dobar tretman od profesora bilo iz kog kraja da su. I sada ono, da, prvo pitanje, privatni fakultet i mišljenje. Da, pa već smo čuli na neki način. Da, već smo ih pomenuli, a eto, gospođe, to... Uvijek volio kažem pojedinih privatnih, jer imamo zaista i fakultete koji dobro rade. Gospođa je to lepo rekla, ona je rekla da ih ne priznaje, naravno. Tako je kod mnogih običnih ljudi mišljenje da privatni fakulteti nisu dovoljno dobri i lepo ste, Žiko, vi rekli da pojedini stvarno nisu, a da pojedini vrede. Mi se, eto, njima u ovom slučaju ne bavimo, nisu u našem polju interesovanja, a samo bih se asocirao i na drugo pitanje. Gospođa je rekla da danas studije upisuju studenti koji nisu možda dovoljno na nivou koji bi bio potreban za studiranje. Jedna profesorka sa sociologije je držala odlično predavanje u Niškom kulturnom centru i govorila upravo o tom omasovljenju studiranja u današnjosti. Da jednostavno se studiranje podrazumeva danas, da je to jedna stvar koja je kod srednjoškolaca velike većine srednjoškolaca normalna i da se samim tim nekako granica slobodno mogu da kažem kvaliteta budućih studenata smanjila i da se visoko obrazovanje omasovilo, što upravo i ti privatni fakulteti potvrđuju. Da jednostavno nisu kriterijumi i uspešnost, možda kvalitet studenta najbitniji, nego eto, neki drugi kriterijumi kojih na privatnim fakultetima, ne mogu da kažem nema, ali su jako niski. Da ne govorimo o nivou znanja, kvalitet studiranja danas nije kao što je nekada bio. Upravo u prilog tome govori činjenica se nekako podrazumeva. I ono kad kaže besplatno, to je nema više besplatnog studiranja. Pa besplatno studiranje za najbolje studente. One koji se nađu ispod crte, nažalost,
A ima, ne znam koliko mi je poznato, pruža se šansa u drugoj godini ukoliko prvu godinu završi sa dobrim uspehom. Da, tako. Dakle, ima besplatnog studiranja, sad nije besplatno, mora se plati ovaj, što se kaže, neka knjiga, udžbenik, ne znam da li imate biblioteku, pretpostavljam da imate biblioteke, imamo, da. Tako da i u tom delu možemo da se nekako snabdemo knjigama. Ma, ko voli da uči i ko želi, to je od vajka da bilo, taj završi i za njega nema nekih problema većih. Dolazimo do velikog problema i svakog dana na neki način posvetimo pažnju tom pitanju, a to je ono poslednje, šta ćemo mi ako pametni omladinci, studenti i ono, većina ode, 30.000 otprilike mladih godišnje napusti Srbiju, da li je, ja bih volio da taj podatak nije tačan, koji se često i sada između ostalo u predizbornoj kampanji čuje, ode, znamo da oni najbolji već na četvrtoj godini već imaju neku viziju gde bi mogli da nastave svoj posao. Neću vas pitati da li vi možda planirate put iz inostranstva, ali ću vas pitati da li imate viziju kako bi moglo da se zustavi odliv najveće pameti Srbije u svet. Mislim da je to jedan problem koji mora da se dugoročno, temeljno rešava i da to mora da krene od samog vrha, da vrhovne državne institucije treba da krenu da brinu o tome i da nisu to pojedinačni faktori doveli do odliva mozgova, već niz problema koje imamo u društvu, u državi, od nezaposlenosti, od posrnuća društva, socioloških problema, niza problema koji su eto doveli da imamo takvu situaciju kod mladih ljudi da jednostavno ne vide svoju budućnost ovde i ne vide normalnu i dobru i lepu budućnost u Srbiji. Treba, mislim, studentima objasniti da eto ako je posao, nemogućnost zaposlenja, najčešći razlog zbog kojeg oni idu ili bolji uslovi i veća plata. Rada i veća plata, da se i u Srbiji može uspeti da jednostavno, ako su, uvek dam svoj primjer, ako su upisali i studirali istoriju, završili je, a nemaju mogućnosti za zaposlenje, ima dovoljno profesora na tržištu rada, da oni uvek mogu i da treba, da je njima jedini spas da se dokvalifikuju, da steknu neformalna znanje neformalnog obrazovanja. Da, zašto ne bi jedan student, svršeni student istorije, spojio IT istoriju, pa radio aplikacije za mobilne telefone koje bi prodavao svuda po svetu, recimo, jedan od primjera. Uvek ima rešenja. Studentsko preduzetništvo. Da, studentsko preduzetništvo na neki način, ali jednostavno moramo da se oslobodimo tog razmišljanja, u redu, završit ću fakultet i neko će mi dati posao, ja ću tu raditi do penzije. Nekad je to tako bilo, danas apsolutno nije i nama je žao što je to tako i što je to i te profesorske plate ili bilo koje druge plate u Srbiji nisu veće, pa da mi s tim budemo zadovoljni. Uvek mladi teže ka nečem višem i boljem, ali postoji ta druga strana, postoji to promena svesti i studenti na taj način mogu sebi da obezbede dobar život. Đorđe Vladimire, želeo bih češće da se viđemo ovde u studiju, da upravo ovako otvoreno razgovaramo o svemu. Reću samo, nije nam uteha činjenica da sličan, možda još veći problem imaju sve zemlje bivše Jugoslavije, najizraženiji problem u Hrvatskoj, zatim Bosna, Srbija, ali i zemlje istočne Evrope, također ili zapadnog Balkana, kako kažu, imaju najveći problem. Dakle, nije nam uteha što smo svi u tom problemu. Mi ćemo naša posla da gledamo i upravo jednom državnom strategijom na duže staze gledati da rešimo problem. Bili ste sjajni ovog jutra, uvek otvoreni i uvek ovako problemima javno. Da. Hvala vam na pozivu još jednom. Vidimo se sledećeg meseca, Bože zdravlje. Ajde tako. Govorit ćemo o obilaznici kod Dimitrovgrada na koridoru 10 ka Bugarskoj, kako tvrde u koridoru Srbije, bit će završena do početka leta. To je dobra vest. Na gradilištu svakodnevno radi oko 100 radnika i 60 mašina grčkog aktora i njihovih podizvođača. Ceo koridor trebalo bi da bude gotov do kraja godine. Posle ove priče reklama, još tri zanimljive gošće u studiju. Vidjet ćete već koje.
Radova ima svuda duž trase od buduće čelne naplatne stanice Dimitrovgrad kod Željuše do ulivanja u deonicu postojećeg autoputa kod graničnog prelaza Gradina. Desna strana autoputa je na dva sloja asfalta od samog početka deonice do mosta broj 6, dok se u levoj radi na izgradnji kolovozne konstrukcije. Na mostovima je u toku postavljanje hidroizolacije i ograda, a radi se i na izmeštanju komunalne infrastrukture. U toku je izmeštanje 10 kilovoltnog dalekovoda. Za naredni period se očekuje završetak svih tih započetih radova i priprema resursa za izradu završnih slojeva asfalta, montaži horizontalne i vertikalne signalizacije i izradnja petlje Gradina u neposrednoj blizini graničnog prelaza. Tako da po nekoj dinamici izvođača planovi su da do ovog mesta na kom stojimo u punom profilu budu svi završeni radovi do početka turističke sezone. Najveći broj radnika i mašina radi na velikoj kosini Gradinje između mostova 6 i 7, gde se vrši miniranje tri puta nedeljno po ustaljenoj dinamici. U obe cevi, oba tunela, Progon i Pržojina Padina, postavljena su dva noseća sloja asfalta, a uskoro počinje i elektromašinsko opremanje za koje je zadužen italijanski ELEF. Uradio je projektnu dokumentaciju koja je na proveri kod našeg konsultanta. Po toj projektnoj dokumentaciji će se izvršiti nabavka opreme i do isteka njegovog roka, to je početak jula, očekujem da će on završiti sve započete radove u opremanju tunela. Zvanični rok za završetak kompletnog koridora 10 je kraj tekuće godine, a kako nezvanično... Omladinci, odnosno srednjoškolci, vrate sa takmičenja pa naprave dobar rezultat, a na nivou Srbije treće mesto simulaciji sudskog procesa jeste nešto za poštovanje, pa kad su vredni, pa dok su išle reklame, ja svakog njih pitam šta ih to zanima i svako ima pored škole koju završava i fakulteta koji bi želao završiti još po neku ljubav. Ajde, predstavimo goste. Najpre, Sofija Ristić. Sofija Ristić, besednik, jel tako, na takmiče u Zemunu i jel da, odlično prošao na besedništvu. Besedništvo je bilo u Nišu. U Nišu, da, dobro. Besedništvo ovde je bilo na Pravnom fakultetu. Ja sam osvojila drugo mesto na slobodnu temu sa kojom sam išla tamo. Moram da spomenem i Mariju Pavićević koja trenutno nije ovde, ona je prvo mesto osvojila. E da, Marije je trebalo, ali je iz opravdanih razloga odsutna. U jutra sa nama su i Anđela Savić i Pavle Grujić, učesnici jednog zanimljivog takmičenja, to je simulacija sudskog procesa u Zemunu. Dobar dan, želim i vama. Dobar dan. E, sad ćemo da ponovo predstavimo goste. E, sad me zanima, Sofija, to besedništvo u Nišu, kažem, pojedinačno, slobodni izbor, pa da. Zatim, zadata tema, je li tako? Tema, tako je. Kako to izgledalo? Pa, mi smo imali ovako, da se na školskom takmičenju smo se predstavljali sa besedom na slobodnu temu, sa kojom sam ja išla, i beseda na zadatu temu. I dva takmičara su prošla, to smo bile Marija i ja, ona je išla na zadatu temu, ja na slobodnu. Ja sam u svojoj kategoriji osvojila drugo mesto, ona je osvojila prvo mesto i pritom smo imali improvizaciju na takmičenju. Marija je tu takođe osvojila ne prvo, nego treće mesto i to je pružilo plasman da bude druga na celom takmičenju. Tako da je sve u suštini super prošlo, svi su zadovoljni, mi smo zadovoljni. Odakle ta ljubav prema besedništvu, Sofija? Pa, besedništvo mi dobijemo u četvrtoj godini, tako da ja pošto volim ovako i sa strane da se bavim time, volim te javne nastupe i nekako od malena sam u tome, to me odmah privuklo da se ja prijavim za to takmičenje, tako da pružilo mi je svakako jedno iskustvo više. Interesantna stvar, izgleda se to besedništvo koje učite u školi isplatilo, budući da na teritoriji grada, ono prva tri mesta, prva dva, Marija i Sofija, da. Su odnele. Jeste, tako je. Voliš to da radiš? Volim, stvarno volim. Da. E sad, to besedništvo i taj tvoj talenat pruža neku mogućnost da sutradan, jel da, možda budeš dobro u sudnici ili možda u pozorištu. Ipak u pozorištu. Mislim, ja volim prava i stvarno kroz ovu školu sam... Kroz ovu školu, a tako malo da te bolje vidim. Malo da se, okej. Kroz ovu školu sam i zavolala prava, nikad me to nešto nije zanimalo, ali dok sam učila ove predmete i to, razvila sam ljubav i prema tome. Tako da, ali ipak sam ja više za ovu drugu stranu. E, dobro. Ali zato, Pavle voli to što radi i planira da bude pravnik, ali ima neku drugu ljubav. Ajmo prvo o takmičenju u Zemunu. Kako ste to doživao, Pavle? Kako je to izgledalo? Kao pravoj sudnici, kog si branio, šta si radio zajedno sa tvojim drugaricom? Ja sam imao ulogu svedoka na tom takmičenju, tako je, a drugarica je bila branilac. Svakako jedno preveliko iskustvo,
Mi smo inače sa školom bili na praksi u sudnici, posmatrali prava suđenja, ali mogu da kažem da je skroz drugačije kada nešto radimo sami, a drugačije kada nešto posmatramo i svakako je bilo teško, ali mislim da smo... E, to je jedno novo iskustvo za mladog čoveka. Kaže, probali smo sve, lako je raditi u učionici sa drugaricama na ono, nekim pripremama, ali potpuno drugačije kad imaš žiri, kad imaš ljude koji to ocenjuju. Priprema za takmičenje je bila stvarno raznovrsna. Prvo smo se pripremali sami sa našim mentorom, mentor nam je bila profesorka Slobodanka. Vežbali smo sami, onda smo vežbali kroz drugo odeljenja, imali smo punu podršku i profesora i drugara. Bili smo u sudnicama na praksi, u osnovnom i u višem sudu, razgovarali sa sudijama iz osnovnog i iz višeg suda, otišli potpuno spremni na takmičenja, ali ono što smo talentno živjeli je bilo nešto što je necenjivo. Jeli, Sofija, mogu bi da bude dobar glumac, budući kao... Mogao bi on odličan glumac da bude, da. Znate ga vi najbolje. Jeste. Jeli, Anđela, kako su tvoje iskustva? Prelepa, stvarno, ovo je jedno prelepo iskustvo. Što kaže Pavle, od prve godine se spremamo za to, pošto od prve do četvrte godine imamo pravne predmete. I to je, da kažemo, kruna našeg školovanja, ko ode na to takmičenje je... stvarno poseban. E, ajde da kažemo, treće mesto, uopšte nije malo mesto u takvoj konkurenciji. Ko je prvi, ko je drugi? Sremska Mitrovica je prva, a Kragujevac drugi, da. Inače, na takmičenju je bilo 8 ekipa iz cele Srbije. O, znači, sjajan rezultat. Dobro. Šta to tebi znači? Možda, ajde kažemo, ono, motiviše da sutra budeš još bolja, možda ono da sutra da baš se tim poslom baviš u sudnici. Pa ja sam nekako... Budiš advokat, sudija, tužilac. Ja sam inače na takmičenju bila branilac i stvarno je meni mnogo znači zato što nekako od malena sam bila nekako me, kad to me vuklo. Pa si kaže, pravdoljubiva, ali tako? Da, stvarno je mnogo drugačije i mnogo sam toga naučila i stvarno je dosta znači. Je li ima Anđela neki hobi? Šta i kako, čime se bavi? Anđela, pa... Voli da deli pravdu. Da deli pravdu, lupo se mare. Šalim se. Učenica je koja je? Treće, četvrte godine? Četvrte godine. Šta ćemo da upišemo? Pravni. Pravni, normalna stvar. E sad, Pavle, mora da kažem, je fudbalski sudija, sudi u gradskoj ligi. Tako je. Dobar je i on deli pravdu, je li tako? Ali na fudbalskom terenu, ne u sudnici, tako. Šta planira Pavle sutradan? Evo, četvrta godina, tako? Da, svi smo četvrta godina. Svi smo smer pravni tehničar i planiramo da bismo pravni fakultet. I paralelno ovo? I paralelno suđenje. Sjajno, ako ništa drugo, onda si u top formi, kondiciji. Koliko pretrči jedan trener? 10 kilometara? Ne, 2-3 kilometra pretrči. Pa možda i više, zavisi od utakmice. Možda i više. E, malo pre sam sa Sofijom otvorio temu. Sofija je inače član Akademijskog studentskog pozorišta. Radi sa Milošem Cvetkovićem. Da, Miloš Cvetković i Stefan Vladenović, oni su umetnički, Miloš Cvetković je umetnički direktor, ali radim sa obojicom. U suštini mi tamo radimo svi. Nemam ja sad, svako svakom pomaže, svako je zaslužan za nešto. Tako da, stvarno... Si imala neku lepu ulogu, važnu? Sad u ovoj novoj predstavi Zeus X, ako ste čuli. Tu sam i tako, evo, pozivam ovim putem sve da dođete 27. marta i 10. aprila u Lutkarskom, tako da dođete da vidite. I dobro, nadamo se da već ove godine probamo na... Da, probamo. Na Glumačkoj akademiji. Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, probat ćemo u Novom Sadu i Kosovskoj Mitrovici. Znači, rešila da bude glumica, naša, Sofija, pa što. Samo ti, probaj i... Ako ne prođe ove godine, ne gubi nadu. Nastavi da radiš, a hvala Bogu imaćeš prilike. Drago mi je da smo se ovog jutra družili o planovima nekim za budućnost. Već smo čuli fakultet, spremamo se sada za prijemne ispite. Želim vam puno uspeha u radu. I drago mi je da ste podelili ovo vreme i ove vaše sjajne rezultate. I drago mi je da će sutra, prekosutra, svakog dana biti neki novi niški klinici ovde, klinici, omladinci, za primer. Želim vam sve najbolje. Hvala takođe. Dragi prijatelji, u nastavku programa najpre politički marketing, pa se vraćamo u program. Imamo još jednu priču lepo iz Vranja koju ću podeliti sa vama. Su veselili se, pozdravljali narod njih u revijalnoj šetnji koji su ih prevozili još ponosni vlasnici,
koji su sami predložili književnoj zajednici Borislav Stanković da ovako najave 51. Borinu nedelju. Više u narednoj priči. Desetak automobila oldtajmera najprije je bilo parkirano kod hotela Vranje, odakle su krenuli u vožnju gradom. Revijalna vožnja vremešnih i retkih četvorotočkaša upriličena je povodom početka 51. Borine nedelje. Kao i uvek i ove godine mi pokušavamo da udenemo neke inovantne detalje u organizovanje programa Borine nedelje. Ovaj put, to je ova revijalna vožnja, ovaj oldtajmera. Na ovaj način bismo želeli da podržimo ovakvu jednu kulturnu manifestaciju, jer smatram da i ovo deo kulturnog blaga, mi ovim pokazujemo da nije samo vino što je starije bolje. Pa u Vranju sigurno ima 20-ak, možda i više tako interesantnih automobila. Godine proizvodnje automobila su različite, uglavnom datiraju iz 70. Godina prošlog veka. Vlasnici ovih zanimljivih i retkih četvorotočkaša kažu da im ovaj hobi mnogo znači. Ovo je Fiat 1300 iz 78. Godište. On za mene znači sve. Znači, ljubimac sam tih vozila, on mi je drugi već po redu. Imao sam još par vozila, mislim raznih, ali on mi je za srce. 71. isto. To je auto neiskidivo. Nema veka. Ne postoje precizna pravila kojima se određuje da li je neki automobil... Letnje vreme. Dragi prijatelji, želim vam prijatelj dan, svako dobro, pa lepo provedite predstojeći vikend, da mi se ponovo družimo od ponedeljka do petka. Pozdrav za sve Nišlije, sve Južnjake koje nas u ovom času gledaju, a koji će nas, jel da, tek gledati. Svako dobro.